i nisam nešto očekivao, ali ovo priznanje je meni mnogo drago srcu i hteo bih ovom da iskoristim priliku da zahvalim Damjanu Kecojeviću, koji je radio Senski pokret, Bojani Lazić i svim svojim kolegama i da im kažem da ih mnogo volim. Nikad nisam do sada radio tako dva lika, pa u jednom segmentu, pa jedno, pa drugo. I tako, divan je proces bio našeg rada. To moram da zahvalim i Bojani Lazić. I divno smo se provodili dok smo to radili i zahvalan sam, nisam baš ni očekivao toliko i veoma mi je drago.